23:38. Svađa Maje i Aleksandre tokom emisije. Evo, Aleks viče, Maje, idi u Mariku u baru. Da, ja kažem. Eto, i šta je problem? Ko tamo, Aleks? Pa eto, tamo je lepo. Ona voli samo d***. Nije me vatala za Pa nije me vatala za Da, da. Je teško, to njem posao. Da, da. Jedi govna košarko, napušiš mi se Evo, vidite, primjera gospodjica kako priča. Super, eto, nisam gospodjica, najgora sam na svetu. Batali me, bolesna si, imaš bolestan odnos. I ti si bolestan kad prodavaš dačku stvari. Nisam ti ja problem, imaš probleme pre mene. Nisam ti ja kriva što si svima. Pa ti je sad problem što tvoj dečko, eto, mene zagrio. Marš, klošarko, tako da si došla. Vidi našto ličiš, bre, 2000 dira, ide pali kurvo. Ma jedi govna, bre, klošarko, odvratno. Eto, ja ću da ti kažem. Ma tu sam, bre, hoću tu da me ta... Ološ, odron, ljudski dno dna, ljudsko dno dna. Jadan tvoj taki pored tebe takve. E, ja da ti kažem. Ej, bre, ja ušao, šta je bilo, kako je bilo, rekao kako je bilo. Jel' tako? Skapije, šta ste radili? Rekao kako je bilo. Od tad je krenuo, lažiš pesme. Ajde, vidite sljedeći snimak. Da li ti je to jasno? Tri dana nećeš moći da ustaneš iz kreveta. Ako te ja dohvatim. Ne, dođi ti. Ajde, napravim jedna debela vlasa. A to je tvoj, to je tvoj posao. Ti gubiš honorare, ti si ovde, da se za džabe. Ti si najispotljiviji, ali ti igraš. Nomiraš se. Za džabe si ovde. Šta, bre, batalima. Za mnogo više mani nego ti. Znaš? Kako da ne? Mnogo više. To je i boli. Pa prošlo se to nešto si lagala da si za ne znam koje pare. Jeste, 2000 dinara velika košta stigla im plakat. Jao, Majo, te tvoje pare nekom drugom. Te tvoje pare nekom drugom. I na ovom, kako se zove? Ima ime, imena napolju s ovih dana. Ja sam ovde, ne znam koje pare nekom drugom. Za 400-300 eura, bre. Lopanje. Lopato. 23:43. Janjuš kaže Maji da neće biti sa njom. Obe otkače. Da, tad me je napušila i ona ono, njoj ništa, sa njom se nisam tuko. Tad me i ona otkačila, tad sam bio nervozan. Da, da, to je tad bilo. Da, to je tad bilo i tad sam tako tu na zidu rekao. Imala sam pravo tako da reagujem kako sam reagovala. Ok, dobro, i šta je problem? Pa ništa nije problem. Ok, dobro. Da, znam ja kad je. Da, ok, tad je to tako bilo i šta? Šta? Ne znam, ti nisi ni gledala klip. Pa dobro, evo. Odela se obe otkačio. Ma nema, vidi Milane, mene niko nije otkačio. Ja ne želim da budem u toj priči, ja sam izašla iz te priče. Kako ne želiš da vas emisiti u hotelu dok je sučila kosu? Ne, rekla sam, ne znam šta da radim, da li da imam komunikaciju s njim ili da nemam zbog svega toga, jer sam se ipak družila sa njim 3-4 meseca. Volje da nemam komunikaciju, on ne kradi šta hoće, mene on ne zanima, ona me ne zanima i to je to, eto. Dobro, ti danas reći da ti ja ništa nisam uradio. Pa nisi mi ništa uradio, ali ja to ne želim komunikaciju. Danas si mi rekla da ti ja ništa nisam uradio. Pa ne želim komunikaciju, eto ne želim komunikaciju. Ja kažem da ti meni nisi ništa uradio, ja kažem, ali ti kažeš danas da ja tebi ništa nisam uradio, ali si napušila, tako bukvalno menjaš to, eto. Ne, ne, uopšte te nisam napušila nijedne sekunde. Meni nisi ništa uradio. Nisam te napušila nijedne sekunde, nisi ni ti meni ništa uradio, jebi ga, nismo se razumeli, malo si me lagao, to nije ništa strašno, jel tako je, pa strašno je, Janjuša, ja sam ispala ovde najveći ološ, jer si ti mene slagao, jer si ti meni rekao da se sprdaš sa mnom tek posle par dana. Trebao si to odmah da mi kažeš, sprdam se sa tobom i to je to, jer se ovde sam sve lomi na meni, ne na tebi, ne na njoj, nego na meni, eto. S tobom sam raskino. Ne, nisi ti mogu sa mnom da raskineš zato što sam ja napravila haos posle tvoje svadbe. Ok, jesi ti raskinula? Kao što si vidio. Evo vidite, šta je čoveku od 36 godina bitno ko je raskino? Ne znam ko je cvilio danas opet. Ovo je toliki primitivizam da vam ja kažem. Ja ne znam ko je opet danas cvilio. Ko je raskinuo osnovna škola, osmi razred. Ok. Daj, batalite me te seljačke politike. Ba se, Aleks, za pola sata menjaju stvari očigledne. Ma budaletina bre, jedna bre, ne znam gde je bio. Za pola sata se menja priča. Ovdje iz Bujana sa 20 dinara. Zato što ona da rećemo ljude, rećemo se budemo drugovi. Ja hoću da budem Milane drugi drugarica. Ona neće. I kraj. Ja sam rekao, biraj ti šta ću da budemo. Ja hoću da se družim sa vam, ali ne mogu zbog ovih ljudi. Pa je to rekao. I onda mu na sve to kažeš, teško će mi biti bez tebe. Kako? Eto, tako je bilo. Ja sam došao i rekao je, Aleks, meni je žao, ja bih volio da ostavim u normalnim odnosima. Ona je rekla, ne mogu da ostavim u normalnim odnosima, ja ne mogu da to podnesem. I to je to. Tako je bilo? Da, nema, nećemo biti u normalnim odnosima. Neće, teško je, ne može da izdrži bilo šta i to je. Eto, tako je rekla. Ti nećeš sa mnom da se družiš, jel? Ja ne treba sa tobom da se družim zbog svega. Posle svega sa njom, ja sa njom neću biti posle svega. Ma budi, ali ti želiš da budeš sa njom, nego ti to bežiš od toga. Ne mogu da budem. Ne beži, neću. Evo viš kako beži. Razumeš? Neću da bude više i kralj.
Ma bre, njega ma neko tjera. Ma neću više posle onoga zadnjeg. Neću ma da bre, budem. Batali ma bre, batalike vaše. Ba seljačke politike, da budem, on je pričao to i posle čorbe i posle onako glavno da čujemo Kristijana. Priča neke šlage, samo ne, sam ću kažem. Ajde, neću da budem od ovo namjerno radim danas, da me navlači na fore, da naplaća mi tu. Viš, kezi se, odi se, neću. Sam je... 48 minuta posle ponoći, Maja se kune da neće progovoriti sa Janjušem. Evo, ajde, kažem, on je neko ko se ovde kune u svoje sveto kada... stoji za nekih reči, evo sad ja ću da se zakunem. Ali Majo, ništa ne, nije radio. Ne, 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 ne. Da, jeste radio. Šta? Nebitno, jeste radio. Pa da je radio, to bi da, bilo prvo večeras. Da, jeste radio, on je ušao sa njom u tuš kabinu, ona je sama rekla. Da su uš... Ne. Koja tuš kabina? Ne, da, su... da jesu uši, zajedno su uši. Ne. Ne. Majo, to nije istina. Istina, evo ja se sad kunem u sve na svetu. Ne, nije u svog istina. Oca, da do kraja realitija. Jednu jedinu reč s ovim čovjekom neću progovoriti, a vi ćete vidjeti da li ću pogaziti svoju reč. Ovo potvrđuje ono što Janjuš rekao majci. Jednu jedinu reč. On hteo, oni bi bili zajedno, imali bi seks. Dajmo to je Janjuš rekao majci. I kunem se u svog oca do kraja realitija. Jednu jedinu reč s ovim čovjekom neću progovoriti. Kraj. Niti komentarišem više bilo šta, niti odgovaram kada me budu novinari. Evo, zaklala sam se u svog oca i stojim do kraja realitija. Ja nisam kao on, da iza svoje kletve pokleknem, ja se sad kunem. Ok, to je pošteno s tvoje strane. 1 sat, 53 minuta. Ša otkriva da li će ukloniti ženinu tetovažu. Da vidim koji je to poljubac. Pa evo ovo sve. Da. Da ima to nešto. To je sve za Ivanu. Da, da. Pa to je njen poljubac, njene usne. Ovo je kako zove. Ne, sve što sve. Ne mogu majke mi, ja se sedim sve. Ne, čekaj, gledaj, nema veze. Četiri tetovaže, četiri bivših devojaka, četiri. Ima i tara na ruci vezano za bivšeg verenika, ja kažem sad, znate šta, nemoj mi staviti ruku. Pa ja treba se vidjeti ovu ruku do lakta da iseču, pa meni je cela ruka za bivšeg verenika. Pa meni boli dupe, ja kažem šta je bilo, bilo. Pa taj dan mi je sve smetalo. Do dana je, nije do igraša. Gledaj, ne bi. Ne, taj dan je bilo u totalnom haosu, njoj je smetalo sve. Vazduh joj je smetalo. Kako se zove, sad sedimo ovde i stavim joj ruku na koleno. Uzimaj pomeraj. Kažem, šta ne, nisam, uradila sam ne, ovo. Kaže, daj mi drugu. Ne, ovako je bilo. A kako ti nije smetala? Ne, ovo sam uradila, pogledaj. To sam uradila. Ja kažem, ne kapira bolo. Šta ti je, ja kažem, kao, zar do sad nisi izvalio? Taj dan mi je sve smetalo. Ja kažem, dan šta je izvalio do sad? Pa kao, šta mi smeta? Šta ti smeta? Da li, Tara, kako ti nije smetala do sata ruka? Pa taj dan, ja kažem, taj dan sam nešto fiknula. Majke mi, ja taj dan sam zamerala stvari koje nikada do sada u životu nisam zamerala. Nikome, Nenadu. Samo mi taj dan. Pošto sam glasno tada rekao u nekoj raspravi našoj... Rekao, nemoj da ispane posle, ti zamera nešto suprugu i tako dalje, da ti tražim da skidaš da to važi i ostalo, da ispane nekako da leti. Pa jo, šta je? Ne bi u životu skinu ništa sa sebe. A nije to, nego u tom trenutku... Ne bi mrtav skinu. Ja ne bi skidala za bivšeg. 2 sata, 55 minuta. Paula zaplakala zbog Filipovih izjava. Od koga smo... A ona bila s Vladimirom, ti sa Sanjom i sad ste opet zajedno. Ne, ja sam rekao da budu zajedno. Pa vas dvoje, ovo je li ona? Ej, ali ona je slušao. Pa boli me, briga što priča. Marko, ona ne zna što sam... Pa ja sam rekao za moju. Pa neću više zato što priča ovakve stvari. Pa nema, sad ti je kasno, on ti je sad odruko. Ko mi je odruko? Ne, nije on odruko. Nego što? Ali jesi ti slušao klip? Ti radiš kako priča. Ja sam rekao da iz moje glave... Ne, ono što si ti rekao ispada tako kako se sad priča. Ono što si ti rekao ispada onako kako... I nije tako. Pa što pričaš gluposti, kome ti vraćaš za šta? Ja sam rekao da s tobom u prijateljstvu... Kome ti vraćaš? Mi smo se dogovorili. Ja sam napravio... Šta je rekao? Da. Ja sam se dogovorio s tobom nečom. Šta je rekao? Pa ne, on da sam se s njom. A dajte meni riječ, ja sam pričao. On je napravio test. Da. Pa da vidi da li ga voliš i da. Ne, ne da li ga voliš. Pa to je njegova stvar. Pričaj o Franu, sad se ne vezu. Ja ostam s Franom u vezu i u vezi. Di smo pade dola varala. Da li ću vraćati jedno drugo? Kakvo vraćanje? Mi smo pa, jedno vreme dobri. Moća nije tako, mogu ja objasniti. Dobri. Ja mogu ja objasniti kad oni prekući. Rekao si, ja sam nju stavio na test. Ja mogu ja sad reći. Da, se pomeri s Franom. Dobro, ali mogu ja reći. A šta je Vladimir bio onda? Dobro, pa ja mogu ja reći. A šta je Vladimir bio? Test ili igra? Meni Vladimir nikad. Ja mogu reći.
A bili su još i u šteku. Evo, jel mogu ja Marko reći? Pa kakav je ovo prijatelj Vladimir Vlatelokorak? Pa djevojka bila zaljubljena u njega i on u nju. Ja ti nikad nisam zinala. Gde se nisi? Pa šta si radila u šteku? Šta Vladimir bio? Pa nije ni bilo. Ko će vas sad dobiti? 10 sekundi nije bilo u vezi. 5 sekundi tamo, 5 sekundi. Da mu kažeš da ga voliš. Ja ne mogu vjerovat kako se oni nazva. Evo, sve kaži da ti Vladimir bio paravan. Ja ne mogu vjerovat kako se oni nazva. Bio paravan, nikad. Jel ustoji Vladimir ovde rekao ako druže, se sprdali sam? Ja inicirao da Vladimir bude s njom. Ja Vladimir inicirao da bude. Zato što ste se sprdali s Vladimirom. Marko, stanite sekundu, Milane, da kažem. Evo, daj mi dozvoli da kažem. Kako se niste... Pa šta reče čovjek sad? Nikada! Šta reče čovjek sad? Nikada, ja sam u njega bila zaljubljena. Nikad u životu se nisam... Pa bila si u Frana, pa si se vraćala vama. Pa si mu terala ina. Kome sam se vraćala? Šta pričaš ti? Jedina osoba koja sam se ovdje vraćala je bio Fran. Da, ali onda ti je rekao da si tišla kod Frana, njemu izvinati da je on tebi... Ja mogu ja, jel možeš dati riječ? Pa što Vladimir ne bi bio to? Jel mogu ja nešto reći? Jel razumeš? Jel mogu ja nešto reći? Ne, meni Vladimir nikad nije bio paravan. Kaže Mina da je muka od tvoje lažni suze. Niti mi je bio igra, niti mi je bio igra. Ja lažne suze nemam jer ja ne plaćem ovdje svakih 5 minuta. Ja kad plaćem, onda plaćem. Meni nikad nije bio ni paravan, niti mi je bio igra. Ja sam u njega bila zaljubljena. Niti sprdnja, ništa, ništa od toga. Ni ona njemu nije bila. Ništa od toga. Kako te testi ovo? Šta je ovo pa? Pa ne znam. Pa pitaj ga. Da li ste ljudi su... Ja mogu reći. Ja da ga pitam. Ma šta je ovo? Ja da ga pitam. Ma pušite kurac, ja ću se objašnjavati. Pa ti, pa tebi problem. Pa ja pričam s time što oni u tome da ne pričam. Da, još one ceduljice, ono sve što da reći ćemo cena Pinkrasa. Ja s tim već danima pričam o tome da ne pričam gluposti. 4 sata, 12 minuta. Čorba priznaje svoje emocije prema Teodori. Ovako, Milane, ja ću sada budem iskren. Teodora je mnogo toga istrpela ovde zbog mene i mnoge stvari istolerisala, preko mnogih stvari i prešla i neki epiteti, etikete zbog mene sama dobila, ali je uvek bila uz mene, nikad nije bila, uvek je sve tolerisala, sve je poštovala sve i čekala je taj neki moment da ja skontam šta i kako stoje stvari, da ponovo budem iskren prema njoj. Sad sam ponovo iskren prema njoj i to je to. I šta si joj rekao? Da je volim. Da je volim. Rekao si da... Da voliš? Da. Ne, nije to rekao. Jesam, jesam, to sam rekao. Zvani Panda, nepoznati gosti. Svakog radnog dana. Red. Razvlačenje. He, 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 he. Da.